Mariupolj pao posle skoro tri meseca opsade, predalo se 1000 vojnika iz Azovstalja. Kijev traži razmenu. Moskva odgovara, o njihovi sudbini odlučit će sud. Turska blokirala prijem Švedske i Finske u NATO. Ne isporučujete nam teroriste, a onda očekujete da vas podržimo. U toku je 84. dan rata u Ukrajini. Bitka za Mariupolje završena posle razorne opsade koja je trajala gotovo tri meseca. Skoro 1000 boraca predalo se iz čeličane Azovstalje. Nejasno je koliko ih je još uvek u Lučkom gradu. Kijev poziva na razmenu zatvorenika, ali Moskva poručuje da će njihovu sudbinu odrediti sud. Autobusi sa više od 250 ukrajinskih boraca koji su se skrivali u čeličani Azovstalju u Mariupolju napustili su fabriku, a Rusija je saopštila da se skoro 1000 boraca predalo. Ukrajinske vlasti, međutim, nisu potvrdile te brojke, već tvrde da se još uvek vrši evakuacija. Takođe, predlažu razmenu zarobljenika. Lider samoproglašene Donjecke narodne republike poručuje da će sud odlučiti o sudbini ukrajinskih vojnika. U video obraćanju ukrajinski predsednik je rekao da je bilo raketnih granata u oblastima Lavov, Sumi i Černigov, kao i vazdušnih napada u oblasti Luganska i diverzantskih aktivnosti u pograničnim oblastima. Kako je rekao, to je svojevrsni pokušaj ruske vojske da nadoknadi niz neuspeha na istoku i jugu Ukrajine. Zelenski je odlikovao ukrajinske oficire koji se bore u Harkovu i Donbasu, a uručio je i zlatnu zvezdu glavnom pukovniku koji komanduje artiljerijskim jedinicama u borbi protiv ruskih trupa u Donjecku i Lugansku. Zahvalan sam što svakodnevno rizikujete svoje živote braneći našu zemlju i svakog od nas, braneći svoju kuću, svoju domovinu i našu decu. Želim vam da budete jaki koliko je potrebno, da nastavite da branite naš suverenitet i našu zastavu. Ukrajinska vojska je kao odgovor na sukobe po drugi put granatirala rusko selo Solohi u Belgorodskoj oblasti i tom prilikom život je izgubila jedna osoba, a pričinjena je i veća materijalna šteta. Za to vreme nema napretka u pregovorima. Pregovori ne napreduju i primećujemo potpuni nedostatak volje ukrajinskih pregovarača da se taj proces nastavi. Istovremeno iz Kijeva je stigla vest da se ruski vojnik Vadim Šešimarin, prvi kojem se sudi za ratne zločine od početka rata, izjasnio da je kriv za ubistvo ukrajinskih civila, a ukoliko bude osuđen, preti mu doživotna zatvorska kazna. Jovana Zlatković, Televizija Pink. Turska je blokirala početak pregovora o pristupanju Finske i Švedske, koje su zvanično podnele zahtev za pridruživanje alijansi. Erdogan je prethodno izjavio da Turska ne može da poveruje uveravanjima tih zemalja da neće podržati teroriste. Zahtev za članstvo u NATO za sada treba da odobri 30 članica alijanse. Proces pristupanja obično traje 8 do 12 meseci, ali NATO želi da se sam proces ubrza zbog Rusije. Turska uvek podržava savez i saveznički duh, ali ne možemo da pristanemo na svaki predlog i na savez sa zemljama koje podržavaju teroriste koji ugrožavaju bezbednost Turske. Tražili smo da nam isporuče 30 terorista, nisu to učinili. Ne isporučujete nam teroriste, a onda očekujete da vas podržimo po pitanju članstva u NATO. U tom kontekstu poseta delegacija Finske i Švedske našoj zemlji nema smisla. Već sam rekao da ne treba da se muče. Nema potrebe za ovim. Kako je objavilo Rusko ministarstvo odbrane, u prethodna 24 sata predala su se 694 ukrajinska vojnika iz puka Azov koji su se skrivali u čeličani Azovstalju u Mariupolju. Portparol ministarstva Igor Konašenkov precizirao je da se od ponedeljka 16. maja predalo ukupno 959 ukrajinskih boraca. Ranjenih je 80, a 51 vojnik je smešten u bolnicu Novoazovsk u Donjeckoj republici. Ukrajinski izvori tvrde da su borci Azova odvedeni u bivšu kaznenu koloniju i da se nadaju da će uspeti da ih razmene za ruske zarobljenike. Velika Britanija i druge članice G7 razmatraju kako ruska imovina može da se iskoristi za finansiranje obnove Ukrajine, izjavila je britanska ministarka spoljnih poslova Liz Truss. Potreban nam je novi Maršalov plan za obnovu Ukrajine i upravo smo o tome razgovarali na sastanku G7. Razmatramo šta možemo da uradimo da iskoristimo rusku imovinu kao pomoć da to uradimo, navela je ministarka Truss. Gotovo 1000 vojnika iz ukrajinske čeličane Azovstalj se predalo, tako tvrde Rusi. Ukrajina to zove evakuacijom, no na snimkama nema ni Crvenog križa, ni UN-a. Samo ruski vojnici koji odvode ukrajinske zarobljenike u samoproglašenu Narodnu republiku Donjeck na istoku Ukrajine. Njihova je sudbina sada u rukama Kremlja. Više Irena Piljeć.
Vidno izmoreni bez riječi branitelji Mariupolja i dalje izlaze iz Čeličane. Među ljudima koji su 82 dana branili grad, i žene, i mladi, i stariji. I zabrinuti, i ponosni. Predalo ih se gotovo 1024 sata, kažu Rusi. U Mariupolju je zablokirovani na zavodu Azovstal bojevici. Всего 16 мая сдались в плен 959 бойвиков, в том числе 80 раненых, из которых 51, нуждавшиеся в стационарном лечении, помещены в больницу Новоазовска Донецкой Народной Республики. Руси су темелити, проверявают тетоваже, кои би могле открити припаднике Азова. Док утврђују идентитет сваког од војника, међу њима, како се сада чини, и далје нема заповедника из Азова. Евакуационна мисија триває, и її керують наши військові и розвідники. Залучені найбільш впливові міжнародні посередники. Українці жили розміну, но Руська дума розправляла у уводженню смертне казне за борці із Чалічане. Такав є закон данас увео і білоруський прецінник Лукашенко. Іпак, українці не одустаю. Маріупол will not be surrendered to Russia temporarily. They may occupy it, but it will be liberated. We value lives of every soldier, and those people are heroes. So that is why we try to exercise the all possible efforts to save them. O njihovoj sudbini procjena nema ni iz Pentagona. I want to be careful not to speak to, you know, Russian intent here or their planning process. But we have long talked about the significance of Mariupol as a major economic port on the Sea of Azov, and also geographically relevant to the fighting in the east. Rusi nastavljaju napade uz obalu Crnog mora. Bombardirali su selo tik uz granicu s Moldavijom. Uz to iz Kremlja poruka, nema pomaka u mirovnim pregovorima.